izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Videli ste šta nas sve to očekuje u današnjoj emisiji, a ja sam jako nestrpljiva da krenemo u razgovor sa našom prvom gošćom. Mi smo dugo razmišljali kako da napravimo najavu za ovu damu, ali mislim da je sasvim dovoljno da kažemo da je sa nama u studiju ministarka prosvete, gospođa Slavica Đukić-Dejanović. Dobar dan, Slavice, dobrodošli. Hvala vam puno što ste izdvojili svoje vreme da dođete danas u Blic dan. Hvala vama mnogo na pozivu. Vi znate koliko se ja radujem susretu sa vama uvek. I mi sa vama. Moram da vas pre svega pitam kako ste danas. Pa, znate, kad kažete kako ste, vas interesuje verovatno moje raspoloženje. Ja sam danas raspoložena. Nekako je dan takav, ljudi koji su u mom okruženju su pozitivni i pošto su emocije zarazna psihička funkcija, dakle, kad ste u takvom okruženju, prosto ne bi bilo pristojno da ne delim to sa vama. E, baš mi je drago da to čujem. I da se drugačije da osjećate. Jel to zato što ste, kad ste došli ovde kod nas, onako raspoloženje je bilo. Baš smo svi bili srećni, obradovali smo se jedni drugima. To me raduje i imam lepe asocijacije i na profesionalnu saradnju sa vama. Tako je, da. Evo, ja bih za početak da vas pitam koliko je izazovno bilo za vas da radite kao ministarka prosvete? Znate, bio je jako delikatan trenutak. To je bio period kada smo svi bili, naravno i sada smo ispunjeni osjećanjem tuge zbog majske tragedije i sistem obrazovanja je morao prosto i dalje da organizuje i obrazovni i vaspitni rad u školama, a roditeljima je bilo najbitnije da bezbednost dece i bezbednost u školama bude dobra. I ja sam imala tu sreću da sam imala izvanredan tim u Ministarstvu prosvete. Imala sam izvanrednu podršku premijerke i njenog kabineta, svih ministara u vladi i nekako krenulo je. Ne mogu reći da je krenulo sa zadovoljstvom, krenulo je sa ogromnom odgovornošću i danas mi se čini da nismo napravili propuste, da smo nekako koliko je to bilo moguće radili na stabilizaciji sistema obrazovanja. Slavice, vi ste po struci psihijatar i neuropsihijatar. Koja je povezanost vaše profesije sa trenutnom pozicijom? Znate, profesija neuropsihijatrije ne može smetati ni jednom drugom poslu koji radite. Pre svega, psihijatar nauči u svom poslu da sluša druge ljude, što je mnogo važno u svim poslovima. Prvo morate slušati saradnike. Kad odete u jednu školu ili jedan vrtić od dece koju treba da čujete do vaspitača, nastavnika, profesora, slušanje je ta prva komponenta koja mi možda olakšava rad. Kad slušate, vi onda možete i da donosite neke zaključke koji su ipak uvek ispravniji kad saslušate druge, pa imate stav svojih kolega koji su u timu, u rukovodećem, rade sa vama, imate naravno svoj lični stav. Zatim, moj posao pomaže, jako vodim računa o neverbalnim porukama. Ako biste vi meni sad rekli, mnogo je dosadno to što pričate, a ja vidim kolike su vaše zenice, kako držanje imate. Ja bih rekla, niste iskreni. Vi baš pratite ovo što ja kažem. Dakle, vaše neverbalne poruke, bez obzira šta kažete, mi neuropsihijatri u komunikaciji sa ljudima koristimo, ja to naravno ne radim svesno, to je postao sastavni deo moje ličnosti, ja prosto i neverbalnim porukama pridajem značaj i kad zaključujem i one, prosto ulaze u taj zaključak. I ono što je možda posebno važno, ja sam u svom poslu neuropsihijatra naučila na strpljenje, naučila da kad ste up, bit ćete i down. Dakle, kad ste gore, ne zaboravite da će vas život u nekim okolnostima spustiti dole i obrnuto. A to je karakteristika života koju nekako kad imamo na umu, onda nas ni prevelike radosti, ni prevelike tuge ne izbacuju iz mogućnosti da radimo svoj posao. Vi ste vodili emisiju na terapiji. Iako ste psihijatar i neuropsihijatar, ja moram da vam odam počast i kažem da ste se zaista odlično snašli na televiziji. Kakva iskustva nosite iz emisije na terapiji? Vidite, ta emisija na terapiji je zaista
bila vrlo interesantna pre svega ponuda meni i mogućnost da vidim da li možda što iskreno želim mogu kroz tu emisiju malo i da ostvarim. A šta sam iskreno želela? Složit ćete se da kad odete kod stomatologa i on lepo završi svoj posao, vi sa zadovoljstvom kažete prijateljima bio sam kod dobrog stomatologa i preporučujem ga. Kad odete kod hirurga koji vas je operisao, on je najbolji hirurg na svetu, ima zlatnu ruku. Ako odete kod psihijatra i dobro zajednički uradite problem zbog koga ste došli kod psihijatra, mi živimo u sredini u kojoj je sramota reći to je čovek kod koga kad odeš bude ti lakše. Dakle, smatrala sam da treba šira javnost na neki način da prihvati psihijatriju kao granu medicine, kao sve druge grane. I ja sam zaista u predavanjima svojim studentima, u kontaktu sa ljudima, se trudila da radim na toj destigmatizaciji, dakle, ružno markiranje psihičkog bolesnika, osobe koja ima patnju, a to smo svi mi. Svi mi u nekim okolnostima možemo imati patnju. I kada je gospodin Radović sa mnom razgovarao o tome da je ovaj koncept Blica, da kad krene televizija, možda krene i jedna takva emisija, ja sam iskreno imala strepnju, nesigurnost, ali sam shvatila da je moguće da ću moći taj svoj neki cilj koji nisam potpuno uspela da ostvarim ni kao profesor, ni kao lekar, ni kao prijatelj, jer na toj destigmatizaciji celog života radim, da će možda televizija malo pomoći i to na koji način. Kad osobe koje su u javnosti vrlo prepoznatljive dođu i otvore svoju dušu pred kamerama i kad gledalačka publika to vidi, svako će se malo prepoznati i reći će, pa stani, ako se njemu to dogodilo i otišao je do psihijatra čak javno da popriča, zašto ne bih ja otišao do svog psihologa, do svog psihijatra i porazgovarao? I moj motiv je bio, verujte, krajnje stručna pobuda uz rizik koji sam osjećala sve vreme, da se nikad nisam školovala za kamere, da prosto biti vaš kolega nije baš tako jednostavno i da moje životno iskustvo i znanja iz oblasti gde su te provere, da kažem, životno i učinjene kroz neke rezultate, nisu dovoljni za tako složen posao. E onda sam zaista naišla na jednu divnu ekipu ljudi. Aleksandra je bila zaista i leva i desna ruka same emisije. Tu su bili ljudi koje zaista moram pomenuti, Dina, Maja, Jovan i svi oni koji su mi u pripremi za to stupanje pred kameru i komunikaciju sa gostom pomagali u smislu običnih razgovora. Jer ući u studio, ovoliki broj kamera oko nas, to je jedna mala trauma. Hoću li uspeti? Međutim, oni su tako ishvalili vaše saradnike i uvijek su mi govorili vidjet ćete, možete vi to kad možete sa vašim pacijentima, sa vašim studentima, što ne biste mogli ovde. I eto, krenulo je. Pomogli su vam da ostvarite taj svoj cilj. Smatrate da ste ostvarili cilj koji ste naumili kada ste krenuli u taj projekat? Pa dobro, znate šta, po reakcijama velikog broja naših sugrađana, koji me sada sreću najčešće u školama, sreću me na raznim skupovima gde je tema obrazovanje, vaspitanje, sprečavanje nasilja u školama i tako dalje, uvek priđe poneko da kaže gledam vašu emisiju, gledam Blici, nekako, to mi bude nekako kao da kaže bio sam pomalo u vašoj kući i dopada mi se ukus i način kako ste bili domaćica, kako ste sredili svoj prostor. To čoveku prija. A jel postoji možda neka emisija koja vam je bila onako posebno teška? Pa ne mogu to da kažem. Znate, svaki gost je nosio svoju specifičnost. Ja sam imala zadovoljstvo da sam uvek imala goste koji su se mi stručnjaci, to kažemo, prosto dali terapeutu, otvorili. Dakle, govorili su o najsubtilnijim segmentima svog života, prilično iskreno, naravno sa emocijama. Jedan vaš kolega me je pitao na jednoj drugoj televiziji, kaže kako možeš da budeš zadovoljna kad radiš posao gde rasplačeš ljude, ja se trudim da ih nasmejem. Ja sam rekla da se ne radi o moje želji da rasplačem ljude, ali i plakanje je svojstvo koje prosto nekada olakša i duša nekad bude, koža bude tesna čoveku, duša bude puna neprijatnih emocija ako ne pusti suze i ne kaže tu pravu reč koja će mu olakšati osjećanje nelagodnosti. I tokom razgovora, kad pričamo o temama koje su traumatične, pa ljudski i zaplakati.
Ja mislim da ste vi pomogli mnogim ljudima koji su bili vaši gosti da olakšaju dušu. Mi smo uspeli da izdvojimo neka tri gostovanja koja su nam onako bila... Najveći utisak su nam ostavili, ali možemo da pogledamo prvo pa ćemo zajedno prokomentarisati. Moj dan, Blic dan! Ja zaista imam potrebu da vam kažem da mi je susret sa vama ovako face to face, dakle licem u lice, otkrio jedan deo Nataše koja je iz perioda revolta prema životu u kome su mama i tata autoriteti i žive jedan klasičan, stereotipan život sa dosta patrijarhalnosti, gurnuo Natašu na jednu stranu da je vođena svojim emocijama pre svega, a ne i racijom, da ste iz tih svojih odluka u kojima su vas pre svega vodile emocije zapravo ušli u život koji vas je kasnije sa poprilično bola i ponekada ponosa naučio i nekim segmentima za koje niste imali dovoljno strpljenja u svojoj porodici ili može biti nisu imali pravi način oni koji su bili u obavezi da vas prihvate, vas pitaju. Dakle, taj autoritativan tatin odnos i taj stereotip mame i tate koji imaju jedan klasičan brak očigledno nije mogao da bude za vas dobar model i onda ste često iz afekta donosili životne odluke koje su vas bolele i zbog kojih zaista može biti ima razloga da u nekim drugim okolnostima pričamo ili vi i ja ili vi sa nekim drugim. Jel meni ima pomoć? Vi ste sjajni. Vi ste sjajni i vi ste zapravo neko ko pokazuje koliko je život slojevit i koliko jedna slojevita priroda, kakva je vaša, radi na sebi i nadgrađuje sebe u svakom životnom dobu, uključujući ovo. Slavice, videli smo gostovanje Nataše Bekvalac kod vas. U kakvom sećanju vam je ostala ta emisija? Ona je, da kažem, najviše komentara privukla. Baš ova emisija sa njom. Da, to je bila ili prva ili jedna od prvih emisija. Prva, je li tako? Pa znate, Nataša je svojom pojavom, funkcijom ćerke, sestre, majke, partnerke, profesionalca, vrlo atraktivna i interesantna. Ona je zaista u ovu komunikaciju koju je imala sa mnom ušla, ali apsolutno, kao da nismo bile u studiju, nego kao da smo bile u ordinaciji. Dakle, ona je zaista pre svega tu našu komunikaciju umela da doživi vrlo autentično i naravno to je onda stimulacija i za sagovornika. Doživela sam je kao osobu koja hoće na sebi da radi, koja hoće da sazreva, koja hoće, bez obzira na sve izazove koje je njoj život nametnuo i uspehe koje je imala, jer kod nje je zaista život bio i gore i dole, koja hoće prosto da nađe neki put spokoja svojoj duši i njeno pitanje koje ste i vi ovde izdvojili, ima li mi spasa, je zapravo poruka ima mi spasa ako u psihijatru, u psihoterapeutu, u psihologu vidim stručnog prijatelja sa kojim ću donositi neke životne odluke. Neće terapeut donositi odluke, nego će ih ona donositi, ali će neko ko je stručni prijatelj, a to je stručnjak mog profila, najčešće psiholog, prosto razumeti, saslušati Natašu ili Nataše ili sve nas u nekim životnim okolnostima. I znate, najteže oblike mentalnih poremećaja možemo zabeležiti svi mi, mogu se dogoditi svakom od nas, samo svako ima svoju tačku. Nataša nikada nije imala najteže probleme mentalne prirode, ali je život nije baš mazio. I to se prosto reflektovalo na njenu dušu koju ona tako otvorila pred publikom Blica i ja koristim ovu priliku da se još jednom zahvalim kad gost ima želju da podeli tu svoju najintimniju emociju sa gledalačkom publikom. Poznate ličnosti često nose taj epitet
čeličnih ljudi koji se na jedan način predstavljaju u javnosti, a na jedan način nekako kod kuće. Kod vas u emisije su mnogi plakali. Jel smatrate da su to uvek bile iskrene suze, da su se oni zaista otvorili takvi kakvi jesu? Da, nema dileme da su u razgovoru sa mnom bili krajnje iskreni. Znate, blaga neiskrenost je potreba da čovjek štiti sebe. Jer ako vam baš otkrijem kompletno moju dušu, ja sam malo sebe osiromašila do kraja i moram jedan deo sačuvati samo za sebe. I pošto kažu da postoji 7 velova tajni, ako razgovor stručnjaka sa sagovornikom bude takav da se otkrije 3-4 vela, to je već napravljen korak. Kod Nataše smo došli do 6. Također i gostovanje Seke Aleksić bilo veoma zapaženo kod vas u emisiji, bilo je veoma emotivno, pa hajde sada pogledamo i to gostovanje. Taj sastanak, tačnije susret, je bio jako, jako stresan. I za njega i za mene. Mi smo 2 sata samo se grli, plakali. Pa da. A on? Pa on je samo plakao. On je plakao. Šta vam je rekao? Se sećate rečenice kako se obratio? Joj, nemojte to. To dobro, jeste teško, ali... Da, pa... Uopšte nisam planirala da plačem. To se ne planira, to se dogodi. Vi ste jedna spontana osoba i prosto to je sasvim u redu. Bila sam mršava kao mala i zvao me Žilo. I samo je rekao gde si ti pre Žilo. I to je sve. Mislim, to je trajalo 2 sata. Smo mi samo sedeli, on je plakao. Mislim, ja sam, bez obzira što sam bila odrasla, nisam znala ništa da ga pitam. Ali bio ponosan na vas, vi popularni. Bio je jako ponosan zato što oni u stvari, to se desilo, ja sam izdala album, pa smo se mi videli posle možda nekih 8-9 meseci i smo zmrnuli. I on je bio je u tom smislu jako ponosan zato što znam da su mi rekli kasnije njegovi drugari da je nosao non-stop moju sliku i pokazivao da je to njegova ćerka. I onda sam se ja vrlo brzo posle toga pojavila i i od tada, da kažem, počinje da brinem o svom tati, da ga izdržavam, da brinem o njemu. Zato što bio je vredan, radio je. Upoznala sam i njegove drugare s kojima je tamo radio. Kad sam već videla da nema nikakvog smisla da on bude u Austriji, da je dalje od mene, a već je poprilično star, ja sam mu dala predlog da se on vrati u Srbiju, da živi, da dođe, ako želi, ili kod mene. Mogao je da se vrati, da živi u Loznicu, tamo su mu još uvek, Bogu hvala, i rođeni brat i sestra. Tamo je i kuća u kojoj je on kao mladić bio. Pa rekao mi je da neće meni da smeta, da hoće da ide u Loznicu kod svog brata. Evo sada kad pogledamo gostovanje Seke Aleksić, meni deluje, a i videla sam komentare mnogih ljudi, da čak je vas mnogo pogodila ova priča. Kao da ste i vi hteli da zaplačete dok ste je slušali. Znate, roditeljske figure su u životima svih nas jako bitne i mi ih nosimo kao modele za svoj sistem vrednosti. I kad neko ima diskontinuitet u komunikaciji sa bitnim figurama, a roditeljske jesu bitne, onda on često ima problem autoriteta, često ima problem sopstvenog sistema vrednosti. Šta je u životu dobro, šta nije? Da li je moj tata bio u pravu? Da li taj diskontinuitet našeg susreta znači da ja imam prazninu? Seka je to vrlo plastično prosto pokazala i na neki način, koliko god da mi imamo empatiju, mi terapeuti, i koliko god da nemamo pravo ni da volimo, ni da mrzimo, ni da podržavamo, ni da negiramo. Imamo obavezu da razumemo. Uvek se probudi nešto u sagovorniku što je duboko ljudski. To je bio period kada je moj roditelj polako stario i približavao se kraju života. I uopšte razgovor na temu roditelj-dete, koliko god da imate godina, uvek negde potakne kod vas sećanje na neku roditeljsku relaciju. I vrlo je verovatno da sam ja odreagovala i na taj način, ali kao iskusni neuropsihijatar, psihijatar, sigurno da sam to vrlo brzo kompenzovala. Ali ono što je bilo bitno u ovom segmentu razgovora, to je da razgovor o roditeljskim figurama
posebno teme koje su bolne. I kad se susretnete u sebi sa tom temom, to uvek može izazvati ne samo suze i bol, nego može izazvati i osjećanje depresije, anksioznosti, nesanicu. Ako vam u večernjim satima neki težak dijalog između bitne roditeljske figure i vas padne na pamet, to može biti besana noć. I u tom smislu je ovaj deo intervjua bio interesantan i nikakvo čudo što je izazvao pažnju onih koji su nas gledali, jer prosto svi smo se negde susreli sa nekim sopstvenim modelom roditelja u nama. Tako da je to bio jako interesantan deo ovog dela razgovora. Koliko je zapravo teško da napravite tu distancu sa pacijentima i koliko je zapravo teško da vas njihove priče ne pogađaju? Da li ste nekada imali situaciju da dođete kući, a da vam priča nekog pacijenta i dalje u glavi? A pa to redovno imate. Znate, ne može neko biti dobar lekar, dobar terapeut ili profesionalac u svom poslu i da onog momenta kad napusti svoju ordinaciju stavi akta u fioku i kaže to se završilo. Životi ljudi sa kojima mi živimo su postali uvek sastavni deo naših života, ali u samom terapijskom odnosu vi morate imati tu emociju koja ne sme biti ni mnogo ljubavi, ni mnogo mržnje. Jedan čuveni psihijatar je imao kao terapeut damu koja je dolazila kod njega i tu se razvila snažna emocija. On se zaljubio u nju, kasnije se oženio, prestao je da se bavi psihijatrijom. Dakle, psihoterapeut mora imati jednu emotivnu distancu. Mi učimo kako se to radi u svom poslu, ali to nikako ne znači da vi nemate sopstvenu emociju u vezi sa konkretnom pričom, konkretnim dijalogom, konkretnom ličnošću. Naprotiv, svi naši pacijenti su moji najveći učitelji. Jer, znate, ja sam od svojih učitelja iz knjiga učila, a onda od svojih pacijenata u životu videla da to što piše u knjigama da je dosta jednostavno u odnosu na njihove živote, na njihovu pažnju, mišljenje, snove, planove, emotivne živote, volju, nagone. Dakle, to što piše u knjigama, to je jedno, a najveća učionica vam je kontakt sa sagovornikom. I pošto sam najviše naučila od svojih sagovornika, pa i od svojih pacijenata i naravno i od studenata, evo, opet koristim ovu priliku da se njima zahvalim, a ne samo dobro napisanim knjigama i dobro edukovanim terapeutima od kojih sam učila. Jako nam je zanimljiv razgovor sa vama. Nastavit ćemo ga, napravit ćemo samo jednu kratku pauzu. Naša Danica Božović nalazi se u Institutu za transfuziju krvi Srbije. Danice, kakva je situacija, koliko su ljudi u Srbiji spremni da daju krv? Veliki pozdrav Sofija i Aleksandre vama u studiju i veliki pozdrav našoj gošći. Kao što si već rekla, ja se nalazim na Institutu za transfuziju krvi koja svakodnevno organizuje akcije za dobrovoljno davanje krvi i ja ću vam sada dati informacije iz prve ruke. Pored mene je Mirjana Knežević koja će nam otkriti kakva je situacija sa zalihama krvi, ali i koliki je odziv ljudi. Mirjana, dobar dan. Dobar dan vama, hvala što ste naši gosti i pozdrav svima u studiju i vašim gledocima. Mirjana, najpre da vas pitamo koliki je odziv ljudi. Vi svakodnevno organizujete akcije dobrovoljnog davanja krvi. Tako je, Institut za transfuziju krvi iz Srbije skoro svaki dan zaista organizuje veliki broj akcija davanja krvi na terenu. S druge strane, Institut radi svakog radnog dana od 7 do 19 časova. Subotom i praznicima radimo takođe od 8 do 15 časova. Tako da za sve one koji žele da dobrovoljno daju krv, uvek postoji i pravo mesto i pravo vreme da to i učine. U ovom momentu rezerve su na jedno i podnevnom nivou. Već duži vremenski period one su zaista smanjene i najviše nedostaju pre svega nulta krvna grupa. I pozitivna i negativna, ali i sve ostale negativne krvne grupe su smanjene, što jeste karakteristično za našu populaciju, s obzirom da je samo 15% stanovnika negativna krvna grupa, a ostalih 85% su pozitivna i to jeste razlog što su negativne krvne grupe uglavnom smanjene. Tako da poziv je upućen svim ljudima dobre volje, bez obzira naravno na krvnu grupu, da se evo možda već danas ili narednih dana odluče da dođu i spasu nekome život tako što će dati krv. Recite mi šta je to što kada dobrovoljni davalac krvi ovde dođe, šta treba on da uradi?
Da, što se tiče, da kažem, neke pripreme za samo davanje krvi, ona je vrlo jednostavna. Potrebno je samo da osoba bude naspavana, da doručkuje ili ruča, odnosno pojede neki obrok predavanja krvi i popije malo više tečnosti. I važno je da je punoletna, znači da ima minimum 18 godina i ne više od 65 godina i da je zdrava. To znači da ne pije nikakve lekove, da nije nekoj terapiji u tokom davanja krvi. Važno je da ima minimum 50 kg telesnu težinu, važno je da u poslednjih 6 meseci nije bilo nikakve hiruške intervencije, sečenja kože, ušivanja kože i nažalost određene osobe ne mogu biti davoci krvi, to su pre svega oni koji boluju težih hroničnih i malignih oboljenja. I recite nam sada, kada se vi odete na teren, koliko se ljudi u tim situacijama odazove i da li je veći odziv ljudi ovde na institutu ili kada ste na terenu? Pa sve zavisi od lokacije na kojoj se nalazimo. Mi zaista radimo veliki broj akcije i određene akcije su uvek dobre što se tiče odziva. Dala bih primjer grada Požarevca koji je već više od deceniju najuspešniji grad i tamo zaista smo svakog ponedjeljka uvek bude zaista veliki odziv. S druge strane, manji odziv u glavnom gradu. Kada mi postavimo naše autobuse na različite lokacije, desi se nažalost tokom celog dana samo 5 osoba da krv, a nekada se desi da bude zaista i veliki odziv. I vremenske prilike utiču naravno to i dan u nedelji i vremenski period kada smo na tom mestu. Zaista mnogo toga utiče na odziv, ali ono što uvek volim da kažem jeste da je krv potrebna svakoga dana, svakoga sata u godini. Ako se neko pita da li baš danas ili drugi će dan, uvek je pravo vreme. Kad god ste dobro osjećate, ukoliko naravno ispunjavate uslove, ste dobrodošli. Mirjana, hvala vam na svim ovim informacijama, tako da, dragi gledaoci, apelujemo na sve vas koji ste u mogućnosti da date krv. Vaših 5 minuta, 10 će nekome spasiti život. Sofija i Aleksandra, to bi bilo sve za sada od mene. Vraćam se na studio. Hvala puno Danice i hvala puno našoj sagovornici. Kao što ste čuli, svaki dan ste dobrodošli. Apsolutno svaki dan je dobar dan za davanje krvi. Slavice, šta mislite, kolika je empatija kod ljudi danas u Srbiji kad je davanje krvi u pitanju? Dobro, davalaštvo je karakteristika ogromnog broja ljudi i ono što mene raduje to je da u kontaktu sa mladim ljudima neretko budem pitana gde treba to da odem, kome da se javim. Dakle, pošto sam bila i ministar zdravlja i direktor kliničkog centra, a krenula sam od mlade seoske doktorke, meni se čini da je taj trend povećanja empatije i razumevanja za potrebe da te banke krvi budu što je moguće punije, jer znate, svi mi koji razmišljamo o značaju davalaštva možemo doći u situaciju, a posebno oni koji daju krv, da im je krvi potrebna njima i njima najbližima. I taj stepen i humanosti i davalaštva zaista zavređuje posebnu pažnju i zahvalnost ne samo zdravstvenih radnika i zdravstvene službe, nego svih građana. Prosto tu smo negde, taj princip solidarnosti valjda nigde nije toliko jasan kao kada je davalaštvo u pitanju. Ja sam naravno učestvovala u mnogim akcijama i kao mladi, kao stariji lekar i kao rukovodilac. Transfuziološka služba u Kragujevcu je vrlo organizovana i jako se trudi da stimuliše sve davaoce. I kad već pričamo o toj priči, znate, mesto na kome će se to organizovati nekada može biti i vrlo atraktivno. U Kragujevcu postoji jedno lepo mesto, biblioteka. Nažalost, tamo nema knjiga, samo ima u enterijeru, ali tu se jede najljepše pečenje. I tu ljudi dolaze, mnogi poslovni susreti su tu. Kada je u pečenjari toj, koja se zove biblioteka, akcija transfuzije, odnosno davalaštva, tu su stotine ljudi koji dođu, posle toga budu tu, budu u biblioteci, razgovaraju. Kafane su inače kultna mesta za mnogo toga što se kroz našu tradiciju i događalo. Mi prosto volimo, mi smo ljudi koji volimo druženje u bircuzu, u kafani. Naravno, ja jako poštujem i vrlo renomirane ugostiteljske prostore gde je sve na jednom drugom nivou, ali nekako u prirodi običnog čoveka, posebno davaoca krvi, je da voli taj prostor i koristim ovu priliku da kažem da mesto gde će se to dogoditi može biti vrlo stimulativno. Evo, na primjer, Kragujevačka biblioteka. Da, evo sad kad smo pomenuli, odnosno kad ste pomenuli Kragujevac, koliko vi često sada odlazite za Kragujevac? Pa, je li imate odlazim, vremena? Odlazim bar jednom, dva put mesečno. Nažalost, preminula mi je mama i odlazim i prvo odem
da se poklonim stenima svojih roditelja. Stan je prazan, moja kuća u Kragujevcu je prazna, ja sam profesionalno vezana za Beograd, ali moje srce je kragujevačko. Koja su vam prva, sada ste pomenuli mamu, pa bih vas pitala, koja su vam prva sećanja na detinjstvo? Moja prva sećanja na detinjstvo su da sam obožavano dete svojih roditelja, da moji roditelji se sa mnom igraju, pevaju. Oni su bili jako mladi, 21 godinu su imali kad su me dobili, tako da mi smo se družili. Moja sećanja na detinjstvo su sećanja vezana za igru i za to da treba da budem dovoljno naspavana, da volim drugare, da umem da se igram i da umem da se radujem životu. I ja mislim da su to dobre poruke, da dete zapravo ne treba prerano da ima ambicije da mora biti najbolje u nečemu. Najbolje je kad se to spontano rađa i kad spontano rastu ambicije kod deteta, ono već sebe negde nađe. Da li će ga interesovati sport, matematika, da li će ga interesovati prijateljstvo, drugarstvo, kolektivni život, da li će se tu najviše davati. I nekako mi se čini da sam ta rana usmerenja od svojih roditelja dobila na pravi način. Rekli smo na početku da smo uspeli da izdvojimo nekako tri najzanimljivije dela iz tri najinteresantnije emisije kada su komentari gledalaca u pitanju. Pa hajde da pogledamo i treće gostovanje, da vidimo o kome je reč. Moj dan, blic dan. Ja se sećam veče pre nego... On meni kaže da ti nisi pevala i da nisi radila, ja se ne bih imala da se lečim, jer su mi sad davali za lečenje i ne bi mi produžila život ovoliko. Moj dan, blic dan. Evo emisija sa Radom Manojlović koju ona često pominje, imali smo priliku da čujemo to i ovde kod nas u emisiji i nekako se opet vraćamo na tu temu roditelja. Da, pa ovde imamo dve teme. Roditelji, malo prelaborirali temu značaja roditelja u modelima za sopstvene vrednosti i svi moji gosti su uglavnom ispoljili. Jedno od mojih prvih pitanja je da li ste željeno dete i svojih roditelja i uvek se sagovornik zbuni, šta me to pitate? Pa je li tata želeo i mama, jesu želeli vaš pol, jesu želeli baš vi tada da se rodite, da li ste na ovaj svet došli zato što, eto, slučajno je mama zatrudnela ili je to bilo planski i tako dalje. I taj, da kažem, prvi segment smo elaborirali. Ovde kod Rade možemo videti jedan drugi segment. Depresija je zapravo najčešće isprovocirana gubitkom voljenih i dragih objekata.
Rada koja je po svojoj prirodi vrlo jedna energična, dinamična osoba, spremna da svom poslu priđe krajnje profesionalno i da mu se posveti, da prekine onu emociju koja je bila pre nego što je počela da radi. Kad priča o gubitku svoje mame, ona zapravo ima fizionomiju jedne tužne, depresivne osobe, krajnje autentične. Nije ona planirala da plače, ali to depresivno reagovanje na sećanje da je izgubila nekog koji je bio žrtva za nju i njenog brata, čitavog života, neko ko je uvek razumevao, kod koga je sve bilo uvek oprošteno, nekog ko je to i u trenutku kad se oprašta sa životom, traži da Rada bude vedra, vesela, spremna da radi i da je na dostojanstven način isprati među zvezde tamo daleko. Dakle, ta poruka njene mame i gubitak takve osobe, a to je roditelj, samo nam je kod roditelja sve unapred oprošteno. To je nešto što nas opet sve takne. I nikakvo čudo da su i taj segment i da ste vi ovaj segment prosto razgovora sa Radom uzeli, jer to je nešto što kad se doživi, a naravno voljeni objekt može biti i partner, najteže naravno kad je to dete, može biti voljeni objekt, može biti čak i gubitak posla. Dakle, depresivno raspoloženje se najčešće budi kod ljudi kad izgube nešto što vole. Psihološki nije moguće naći zamenu za tu ljubav tako brzo. Potrebno je vreme. I mnoge osobe nakon gubitka značajnih objekata zapravo upadaju u depresiju. Nekad ima i tih apsurdnih depresija, depresija zbog uspeha. Neko mnogo ulaže u ispit na fakultetu, težak ispit, položi ga i kaže ja se osjećam potpuno prazno. Dakle, energiju koju je usmeravao na objekat svog rada, na taj predmet, nije imao vremena, nije stigao da je usmeri na drugi način i onda se negativno okreće ka njemu i razvija se depresija. Rada je ovde zapravo demonstrirala nešto što je deo priča svakog čoveka. Gubitak mame koja je bila takva kakva je bila njena je za nju jedna od najvećih drama, intimnih drama, trauma. I ona je o tome vrlo otvoreno govorila i prosto poslala poruku: izvolite, ako imate neku muku, neku vašu dramu koja vam je tu negde i nije obrađena, otidite do stručnjaka i pokušajte sa njim da razrešite to. Vama će posle toga biti lakše. Jer nakon tih suza i tih maramica koje ona tek videla u momentu kad je počela da plače, Rada je ponovo bila obnovljena. Znate, nakon te jedne depresivne reakcije koju je imala u jednom momentu, ona se ponovo vratila samoj sebi. Verujem da ćete se svi sad sa mnom složiti da je to kada poznate ličnosti pozovu na to da treba otići popričati sa nekim veoma, veoma važno. I da je vaša emisija to definitivno podigla na neki viši nivo u Srbiji, da se više priča o tome i otvorenije. Vidite, ja bih morala da iskoristim priliku da se posebno zahvalim Aleksandri i čitavom timu. Ta emisija nije samo ono što vi vidite, mene i sagovornika, a sagovornik je ličnost iz javnog života. Ta emisija je prosto jedna vrlo ozbiljna priprema. Ono što vi vidite, to je onaj vrh, to je šlag na torti. Suština je priprema te emisije i velika zahvalnost svim učesnicima i u pripremi i onim gostima koji su učestvovali u snimanjima. To mi stalno volimo da napomenemo kada smo ovde u emisiji, da ništa ne bi ovako dobro izgledalo, to što kažete, taj šlag i ta višnjica, da nema svih ljudi. Tako je. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Razgovor je bio predivan. Hvala vam mnogo i vi ste izabrali vrlo selektivne i vrlo kvalitetne elemente za pitanja. Kakvi su vam planovi za dalje, za neki naredni period? Znate, kad je neko u mojoj poziciji, onda o njemu planiraju deca, partneri, rukovodioci. On se mnogo manje pita nego vi koji ste mladi i koji imate mogućnost izbora i zato koristite mladost. Sviđa mi se ovo, sviđa mi se, zapamtit ću. Hvala vam puno. Prijetno. A pevač Đorđe David bio je jedan od glavnih aktera u saobraćajnoj nesreći u kojoj je nastradala, nažalost, jedna žena. Šta je on to otkrio na pres konferenciji povodom ovog slučaja, gledamo u nastavku.